Tekuća grejna sezona najavljivana je kao jedna od najtežih u istoriji zbog brojnih okolnosti rata u Ukrajini, ogromnog rasta cene gasa, mazuta, električne energije. Na svu sreću u Pirotu za sada protiče bez većih problema. Svi smo strepeli kako će to proteći ove godine, bukvalno smo iz meseca u mesec samo da prođe oktobar, samo da prođe novembar. Evo, došli smo, prošla i nova godina, januar je na izmaku, ostalo je još, da kažem, manji deo grejne sezone. Za sada sve protiče onako kako treba, mi u gradskoj toplani po preporukama Vlade Republike Srbije stvarno smo se odgovorno, kao i svi ostali, morali smo se pridržavamo tih nekih preporuka oko uštede i energenata i struje i svega onoga što je na početku bilo problematično. Ćirić ističe da su im na ruku išli vremenske prilike, odnosno neočekivano visoke temperature za januar. Zato je doneta odluka da se umanje računi za januar za sve one koji ne plaćaju preko tarifnog sistema. Imamo januar koji je bio izuzetno topao, do pre par dana su stvarno bile neverovatno visoke temperature, čak smo imali, što ja ne pamtim da se nekad dogodilo, da u januaru imamo prekid u grejanju zbog visokih temperatura, jer jednostavno nema efekta i mi smo na predlog gradske toplane, a gradsko veće pre nekoliko dana donelo odluku da svim našim korisnicima koji su na paušalnom načinu plaćanja isporuke toplotne energije odobrimo popust od 5% upravo zbog tih toplih dana. Gasa ima dovoljno, a dobro ide i naplata računa za grejanje, imajući u vidu povećanje cena na početku ove godine. Cena gasa je otišla u nebo, deo te cene, mi smo imali sad poskupljenje od nekih 11% od nove godine, očekujemo upravo sad račun za januar mesec koji bi trebalo da bude tih 10-11% skuplji nego ranije, ali cene su daleko, daleko veće i jedan određeni deo država subvencioniše. Imali smo sreću da se sve ovo dešava u trenucima kada, čujemo po rečima zvaničnika, imamo novca u budžetu i možemo da reagujemo na pravi način. Zbog svega ovoga Piroćanci ne bi trebalo da brinu. Ćirić veruje da će grejna sezona koja zvanično traje do 15. aprila biti uspešno privedena kraju.